Goran Vesić, zamenik gradonačelnika u našem studiju, pravo sa terena. Dobro jutro, hvala što ste tu. Pa otprilike smo u stvari negde i na vreme. Kakav je raspored aktivnosti danas u Skupštini grada i na gradilištima u Beogradu? Temperature su izuzetno visoke, da li obilazite radnike, radnike komunalnih preduzeća, radnike na gradilištima? Naravno da obilazim radnike i trudimo se da na ovim visokim temperaturama organizujemo tako gradilišta da ljudi zaista ne rade po najvećoj žegi, odnosno neki put imati neke tehnološke procese koji zahtevaju da ne morate da imate, ne znam, 100 ili 200 ljudi na terenu, ali se trudimo da tako organizujemo rad da se radi kada su temperature niže. Tako da ako neki put ne vidite pod veliki broj radnika, to ne znači da tih radnika nema, nego jednostavno i oni ljudi imaju dušu i ne treba da rade na 35 stepeni. A čitali ste po Twitteru? Ne, pa vidio sam onog nesrećnika, onog kako zove Veselinović, onog što inače prima pare iz inostranstva i njemu je super, on ima klimu i svuda. Znači to je, da vam kažem, ta vrsta ponašanja, to je, kako kažem, ne bezobrazno. To je onako, kako da kažem, cinizam, da je on kao, on je veliki političar, on prima pare zajedno sa svojom organizacijom, a neki tamo nesrećni radnici će raditi onda kad on smisli da on je bio dušan ovaj prebrojavao radnike, pa je objavio na Twitteru da ih nema dovoljno. Pa dobro, super, nema ih dovoljno zato što je bilo toplo i zato što ti ljudi ne moraju tada da rade. A on može uvek dođe da pije piće, da sedi po kafićima, da tvituje, to je njegov, inače to su besposličari, neradnici kao oni slični. I to vam samo pokazuje koliko oni mrze svoj narod i mrze bilo koga ko nešto radi u ovoj zemlji. Pošto i nikad nisu radili. Da ikad u životu nešto čovjek radio, tako nešto fizički, on bi znao šta to znači. Tako neka se ne brine on za radnike, neka se brine za svoju, kako će još para da uzme iz inostranstva, a mi ćemo naravno svoj posao završiti, jer mi ne možemo da se merimo. Mi radimo za ovaj grad, to su Veselinović, slično, Blazović, prevaranti. Prevaranti koji inače gledaju kako će da pljuju po svojoj zemlji, kako bi što više para uzeo iz inostranstva, kako bi, ne znam, gde god neko ima problem, dođu, pokušaju da, ne znam, oni se tu ubace. Kako kažem, organizovani su da rade protiv ovog grada. U redu je, svako ima pravo da izabere svoju ulogu u životu. Mi radimo za grad, oni rade protiv ovog grada, to je okej. Ali neću dopustiti da vređaju radnike. Znači, neću dopustiti da ti neradnici idu okolo i vređaju i traže da radnice rade na plus 35. Dok on sedi u kafiću, pije mojito i on je sad super, on je baja. On tvituje, on je faca. To neću dopustiti. Naljutili ste se? Dobro. Naravno sam ljutio zato što nemam ja problem. Znate, svako ima pravo na svoje mišljenje, mi smo demokratska zemlja. Ali imate ljudi koji konstantno rade protiv ovog grada. Oni su plaćeni da rade protiv grada. Oni su plaćeni da to rade. To je legitimno. Možda nije uvek legalno, ali je legitimno da probaju. Pa, tako je. Vi se borite, šta da vam kažem. Zovite na 361-2111. Samo ćemo objasniti zašto su knjige ovde posle pitanja koje se odnosi na vrućinu. Epidemiološke mere na bazenima se poštuju. Bilo je tu raznih kritika, bit će sad zaraza od bazena. Nema nikakvih zaraza od bazena. Ne može da bude zaraza od bazena, samo da vam kažem. Flor je ključna stvar. Pa mislim, da vam kažem, mi smo za vreme vanrednog stanja ulice prali natrijum hipohloritom. A on se koristi za hlorisanje bazena. Znači, ta voda u bazenu se hloriše, odnosno se prerađuje, prečišćava natrijum hipohloritom, koji inače je, s kojim smo mi inače, kako da kažem, koji smo mi inače peremo ulice. Kada u vreme korone, vanrednog stanja, smo pravili ulice natrijum hipohloritom. Prema tome, moguće je naravno zaraza pored bazena, ako se ne poštuju mere. Ako se ne drži distanca, vrlo su oštre mere propisane za bazene. Zna se na koje razdaljine ljudi treba da budu, ne mogu da budu na koje razdaljine ležaljke treba da budu. Zna se kako se vrši dezinfekcija prilikom ulaska u bazen. Zabranjeni su svi ekipni sportovi gde ljudi imaju dodir jedni sa drugima. Znači, nema razloga da se uz poštovanje svih mera bazeni ne koriste. I upravo zato imam za vas jednu dobru vest, ne za vas, sve građanke i građane Beograda. Mi ćemo sutra u 10 sati otvoriti rekonstruisani bazen na Tašmajdanu. Kao što sami znate, uradili smo kompletnu i potpunu rekonstrukciju bazena. Prvo smo uradili školjku bazena koja je inače curela, pa smo uradili novo prohromsko korito, pa je zatim urađena, znači svi oni prelivni slivnici su urađeni, nova rasveta urađena, urađeno je kompletno novo postrojenje za prečišćavanje vode, baš to, za hlorisanje vode koje ulazi u bazen.
I na taj način, verujte me, u ovom trenutku Tašmadan je najmoderniji i najbolji bazen otvoreni koji imamo. Inače, nikada ovako detaljna rekonstrukcija nije urađena od kad je bazen otvoren, a 2 miliona evra je potrošeno za rekonstrukciju. Urađeno je sve, zamenjene su sve one ploče, kompletno parterno uređenje, novo zelenilo postavljeno i sutra pozivam građane da sutra o 10 sati slobodno dođu na rekonstruisan i otvoreni bazen na Tašmajdanu. To je novi bazen. Novi bazen u smislu da je potpuno novo uređen, jako na starom mestu. I zaista mislim da mogu da uživaju. Mislim da mi je taj bazen takođe nedostajao. Ipak je temperatura preko 35. Nije normalno da ljudi ne mogu da odu na bazen i da jednostavno više ljudi u Beogradu ne mogu da odu na more zbog ove situacije i jednostavno treba da im pružimo mogućnost da mogu da se i oni da budu negde. A da je naravno bezbedno. Uz poštovanje, opet kažem, svih mera koje su propisali stručnjaci. Znači, razdaljine, nema kolektivnih sportova, nema bliske, mora se držati distanca, znači sve... Merili smo mi to sve na 25. maju i biranjem... I tako će biti na Tašmajdanu. 25. maj je to odlično uradio i tako će biti na Tašmajdanu i zato kažemo sutra, evo, jedna lepa vest, bazen na Tašmajdanu otvoren. Ma jeste se vi to nasmijeli, konačno. Ja se nasmijem uvek kad su lepe vest. Bio nam je gost iz Dubaja, iste su mere bile, dakle, isti procenat obolelih otprilike, sada imaju nešto manje nego mi i otvoreni su bazeni. Znate da oni tamo imaju zgradama sa mnogo manjom kontrolom nego što su ovi naši javni bazeni u stambenim zgradama. Tako da jutro smo imali potvrdu da su i oni svoje bazene aktivirali. Ok, dobro jutro, izvolite. Dobar dan, dobro jutro. Mišo sa Karaburme. Dobar dan, Mišo. Poštovani Vesiću, a htio bi brzo dva pitanja. Jedno lično i jedno. Jutro se jedna starija žena iz Mirjevskog bulevara dole javila i pitala šta je sa našim potokom, to je strašno. Ja sam na sredini Mirjevskog bulevara, a mogu da pretpostavljam kako je ženi dole u ulazu u Dunav. A drugo pitanje? Drugo pitanje... Ma da vam kažem, mi ćemo to da očistimo, samo što će to za 3 meseca da bude opet isto, znate i sami. Kaže žena da od ozgo se smeće sliva iz... Pa naravno, svi da se smeće, svi sipaju, to vam je otvorena kanalizacija, zato radimo ove fabrike za preradu otpadnih voda. Pa zato vama na Karaburmi miriše, ali tako? Od dole, odade huje. Pa zato što vam je dole nadi huje otvoren izliv u kanalizaciju. Ja sam slao slike, ja se izvinjavam. Ne, pa to je, da vam kažem, taj problem postoji, znači, zato što je sve više građana, sve više se to koristi, dok ne završimo tu fabriku za preradu otpadnih voda u Velikom selu, kada će sva kanalizacija ići u fabriku, pa prerađivana biće izbacivana voda u Dunav, to će biti problem. Naš problem je, to mislim, verovatno ne znam da li znate, ali znate sigurno da taj problem postoji. Znači, imamo mi preko direktnih 100 izliva u kanalizaciji u Savu i Dunav. Mi sipamo 60.000 olimpijskih bazena fekalija godišnje u Savu i Dunav. To se osjeća ovih dana. To se osjeća kad padne voda, kad padne nivo vode, to se osjeća i to je to. 60.000. Kada budemo završili fabriku za preradu otpadnih voda u Velikom selu, evo počinjemo da radimo, mi ćemo ukinuti 80% tih izliva direktnih. Što znači da ćemo bitno smanjiti zagađenje naših reka. I drugo pitanje je? A drugo pitanje, hteo bih da postavim u zgradi od 20 stanova. Ja sam na 4. spratu, stan broj 18, imao sam sveće u hodniku, ne smeta nikome, ali komšije su me tužile i dobio sam prijavu, morao sam da sklonim. Za cveće? Pa me interesuje da li može taj zakon da se promeni. Da vam kažem. Hvala vam mnogo. Da vam kažem, inače imam jednu za vas, ja jedan poklon ako se slažete. Jeste još na vezi? Sad sam htjela to da objasnim. Ajde, objasnite vi za cveće, pa ćemo onda za poklon svima. Da vam kažem, što se tiče uređenja odnosa u samoj stambenoj zgradi, on se uređuje vašim međusobnim dogovorom. Znači, ne može niko da vam, kako ja kažem, da vam donese naredbu da li smete da imate cveće ili ne smete. Ne može to ni lokalna samouprava, ni bilo ko drugi. Vi kao stanari zgrade, odnosno oni koji su vlasnici stanova, vlasnici su čitave zgrade i, znači, kako kažem, u idealnom delu ste vlasnici i krova i lifta i ovih hodnika i svega ostalog. Što znači da vi morate međusobno na stambenoj zajednici se dogovorite. I kako se vi dogovorite, tako će biti. Možda su vas oni tužili, su tvrdili da ne mogu da prođu. U tom slučaju može da izađe inspekcija, ali ja mislim da ne znam kome bi smetalo cveće u zgradi. Mislim da je tako i bilo. Svi želimo cveće, mislim, ali probajte se dogovoriti oko toga sa komšijama. Za gledalca Mišo sa Karaburme i sledeće koji se bude uključio i još troje koji se jave na 361 2111 na poklon knjige zamenika gradonačelnika,
o Beogradu, odnosno o Beogradu. Zašto? Objasnite. Pa ja sam teo, danas sam donao svojih 5 knjiga. Ja ću inače, ako svako od vas ko bude ostavio ime, ja ću potpisati knjigu, tako ćete dobiti potpisanu knjigu. To je moja knjiga o Beogradu. Inače, sad izlazi englesko izdanje za 2-3 nedelje. Veoma sam srećan što smo juče doneli, pošto pišemo o istoriji Beograda i pišemo o tome da ne zaboravimo neke znamenite ljude i neke znamenite događaje iz naše istorije. Veoma sam srećan što smo juče doneli jednu istorijsku odluku, a to je da Blagoje Jović, atentator, odnosno čovek koji je smrtno ranio Antu Pavelića, jednog od najvećih zločinaca Drugog svetskog rata, dobio ulicu u Beogradu. I u tu čast sam donao 5 svojih knjiga koje ću pokloniti gospodinu Miši, a i drugima koji se budu javili, koji to žele. I nadam se da ćemo svi zajedno iz tih knjiga nešto naučiti. Moj cilj kad sam pisao ove knjige, nisu ne posebno pisane, ja pišem svakog petka kolumnu u politici, da. Evo danas izašla kolumna, i to su neke od tih boljih kolumna, ima boljih i gorih, uvek je tako, ne može svake nedelje da bude isti kvalitet, ali moj cilj je bio da sačuvam, makar ako sačuvam jednu osobu od zaborava ili jedan događaj, mislim da smo svi zajedno pobedili, mislim da treba mnogo više da brinemo o našoj nacionalnoj istoriji, onome što mi imamo. Jedan takav primjer je Blagoje Jović. Znači, ne postoji osoba u svetu koja se više ogrešila srpski narod od Ante Pavelića. To je čovjek koji je komandovao režimom, koji je ubio na najzverskije načine stotine hiljada Srba. Maljem, kamom, baceni su u jame. Imali su peći za spaljivanje beba. Tako, dece. Imali su peći za spaljivanje beba. Dečiji logor jedini. Čak ni Hitlerovi fašisti nisu imali dečiji logor. Oni su imali ustaše Pavelićeve. Da ne pričamo o Jasenovcu. Prema tome, smrtno raniti takvog zlikovca, to je herojstvo. Nažalost, 50 godina se o tome ništa nije znalo. Kako ste vi znali? Kako ste vi čuli to? Zato što sam pročitao te priče. Onda kad je on prvi put to ispričao mitropolitu Amfilohiju, kad ga je on nagovorio da izađe s tim u javnost, tada su se javili i saučesnici, to je inače bila grupa Srba iz Buenos Airesa, koja se inače sama organizovala. Da, trojica. Nisu mogli, da, i tu je bila jedna žena. Ima jedna dobra emisija, možda na YouTube-u da nađete oko, mislim, iz RTS-a su radili, bukvalno imaju intervju i sa ćerkom, a imaju intervju i sa ženom koja je bila saučesnik, koja je učestvovala tu, gde oni pričaju o tome kako se to dogodilo. Oni nisu mogli da trpe da u istom gradu živi takav zlikovac zajedno sa njima, da se smeje njima svima u lice i sami su se organizovali i smrtno su ugrali. On je umro 2 godine kasnije od posljedica ranjavanja. I to je istorijski čin. To Srbija treba da slavi. Blagoje Jović je heroj. Žao mi je što smo imali polemik ovih dana, da li je i Blagoje Jović heroj. Žao mi je što smo imali istoričare kao što je na Dubravka Stojanović, koja je čak u jednom trenutku rekla da je on ubica, da je uzeo pravdu u svoje ruke, da je nasilnik. Znate, ta vrsta logike, njihove bolesne logike, meni je neverovatno. Pa i Štauffenberg je u Nemačkoj, pa ga slave. Tako je, Klaus von Štauffenberg je pukovnik, izvinjavam se, Wehrmachta, koji je 1944. godine pokušao. A vidite, ovo je slika, znači, Blagoje Jović. Znam, ono danas su. A svi Đilasovi mediji koriste sliku jednog bradatog čoveka, četnika, koji, inače, ošto nije Blagoje Jović. A to rade namerno. Da to se uklapa u njihov taj stereotip o tome i to vrlo namerno rade. Namerno, recimo, objavljuju pogrešnu sliku. Mislim, dobijaju sliku ovu, koja je, znači, prava slika, koja će biti na tabli, koja će biti u njegovoj ulici. Oni to namerno rade jer je cilj da se pokaže da je on neki koljač ili šta. Šta hoću da kažem? Rekli smo da je Klaus von Stauffenberg izvršio atentat na Adolfa Hitlera u, to mislim da je bio leto 44. godine, neuspešno, skoro ga je ubio. Danas, svih ovih godina, svake godine, nemački kancelar polaže venac na njegov grob. Pa šta je on? Po Dubravki Stojanović i ovoj njenoj, i toj njenoj Srbiji, odnosno toj njenoj kliki koja inače mrzi Srbiju. A vidite, tačno ko se svaki put javi, isti novinari, isti mediji, isti istoričari. Šta je on bio, ubica? Pa zamislite neki sovjetski vojnik našo Hitlera 45. ruševima tamo negde u Berlinu da ga je ubio. Mi bi ga slavili kao heroja, ovi bi rekli da on ubica. Pa to je toliko bolesna logika, to što oni pokušavaju da urade o Srbiji. Da ćemo jednog dana, da smo prihvatili ovo, da nismo dali ulicu Blagoja Jovića, jednog dana bi nam stigao zahtev da ukinemo Obilićev venac. Jer Miloš Obilić je po njima uzeo pravdu u svoje ruke i ubio legitimno izabranog turskog sultana. Pa bi ukinuli vratno ulicu Strahinjića Bana. Je ubio Laliju Vlaha, uz koga se usput zaljubila njegova žena. Na tome, hoću da kažem, to je, u stvari, deo jedne šire politike. Je li to revizija istorije ili je to autošovinizam ili su to neki dublji kompleksi? Šta je to? To je pokušaj da se od Srba stvori amorfna masa,
gde će ovi klazi kosmopoliti da u stvari vode Srbiju, da Srbi jedini nemaju pravo da slave svoje heroje, da Srbi, eto onda, za, to je nacionalizam, da Srbi, evo, vidite, to je slika koju danas objavljaju. To uopšte nije Blagoje Jović. To uopšte nije Blagoje Jović. I to namerno puštaju. Imate juče na Đilasovoj Novoj, istu tu sliku, namerno puštaju. To, ovo nema veze s Blagojem Jovićem, ali to rade namerno. Namerno. Da bi nam ga ogadili. I dezavuisali. Tako, tako je, naravno. E, hoću da kažem, suština je u tome da ta klika koja je inače vladala ovom zemljom do 2012. nametila vrednosti sudove, jako je manjina, koja od 2012. Nema nikakav uticaj na državu i zato su inače ljuti na ovu državu, ovo je Blagoje Jović, baš ovo. Znači, zato su ljuti na ovu državu, da ta klika nastavi da uređuje i da vodi ovu državu, da nam nameće vrednostne sudove, a da Srbi, ako slučajno slave nekog svog heroja, da li je to despot Stefan Lazarević ili Stefan Nemanja, sad gledajte kakva će hajka biti na spomenik Stefanu Nemanji. Evo, sad vam unapred kažem. Unapred mogu da vam ovde kuvertiram, da vam napišem ko će sve da učestvuje u hajci. Znači, Srbi ne smeju da postoje spomenik Stefanu Nemanji, jer to onda je, to je srpski nacionalizam. On ima svaki drugi nacionalizam dobar, hrvatski je lep, ne znam, crnogor, samo nemoj da bude srpski. I oni, to je njihova politika. I to je sramota. I na Blagoju Jovoviću se pokazalo, to vam je deo te one iste politike, da je Tadić išao i izvinjavao se svakih 10 dana u Hrvatsku. Da, malo pa viče izvinite. Apropo Hrvatske, imamo uključenje iz komisarijata za izbjeglice povodom 25 godina korone. Izvinite, samo gledalac, pa onda vi koji dobijete knjigu, vas petoro, sa potpisom Gorana Vesića, podišete je ovde na 22. spratu u Beograđanke, ali dođete sa maskom obavezno. Pošto poštujemo, naravno, kada ulazimo sa strane, kad je malo manji razmak, a morate da uzmete knjigu, onda morate masku da imate. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Slušam vas, slušamo vas. Htela sam, ovde Rada Starčević. Izvolite. Htela sam da postavim pitanje gradonačelniku. Zamenu. Pošto smo mi raseljena lica Beograd na vodi dole. Dobro. I mi smo dobili to na 5 godina. Jeste. Na korišćenje na 5 godina. U međuvremenu mi je muž preminuo pre 2 godine. Uh-huh. A za njega vodio ovo rešenje? Na njega. Ništa. I sad trebalo je to da se prebaci na moje vas. Ime. A morate samo da završite verovatno ostavinsku raspravu, tako? Završili smo. Dobro, ajde ovako, ostavite vi vaš telefon. Pozvaće vas iz Direkcije za građevinsko zemljište, to ću ja da organizujem. Naravno, vi imate potpuno pravo da se to prebaci na vas. Ja ne vidim tu nikakav problem. Izvinite, mi smo već trebali da uđemo u otkup. Sve jasno. Da, ali mora da se prebaci prvo na vas da biste ušli u otkup. Da, ali to se već čeka od 31.2019. Ste podneli zahtev prvo da se ugovor prebaci na vas? Da. Direkciji? Da, evo ima, pa je onda neka urgencija rađena. Možemo 17... da uradimo ovako. Ostavite vi sada u režiji vaš telefon i ime. Pozvaće vas iz direkcije i već danas će vam organizovati sastanak da odete tamo i radit će, imate na to pravo po zakonu, to nikakav problem nije. Ali da vam kažem, tako vam je. Ja znam kad je moj otac umrao, moje majici je trebalo jedno 3 godine da završi sve to sa tim rešenjima ostavinskim, da isprebacuje sve što je, mislim, takva vam je administracija. Znam koliko je bilo muke, ali ćemo to da rešimo, zato što vi imate pravo na to, to ništa sporno nije. Dobro, samo ostavite, danas će vas pozvati neko iz direkcije i imat ćete sastanak da to završi i da se to prebaci na vas i onda vi imate pravo da uđete u otkup, naravno, kao i svi drugi. Hvala lepo. Hvala vama što ste se javili. Mene da pitate? Ne, da pitam vas, pošto ste čuli sve ovo. Nama treba Hrvatska ulica u Beogradu. A imamo još uvek. Pa 10 godina ja pričam o tome sa vama, otprilike. To je Hrvatska ulica. Imamo Hrvatska. Bila su peticije stanovnika Koteža. Na sledećoj sednici ćemo je promeniti. Znači, nama treba Hrvatsku ulicu. Vi shvatate koliko ljudi pate za Splitskom, imamo, za Bjelovarskom? Imamo Hrvatsku, Zagrebačku, imali smo Zadarsku, imali smo Zagrebačku. Je to normalno? Ja stvarno mislim da to nije normalno. Imamo ulicu Auguste Šenoe. Da, da. Kakve veze ima Auguste Šenoe sa Srbijom? Tu je osnovna škola. Nemamo ulice naših pisaca. Evo, nemamo ulice naših pisaca. I onda vam dođe neko i kaže, to je kosmopolitizam. Znate kako izgleda taj kosmopolitizam? Pošto oni odu na moru u Hrvatsku, onda oni tamo se hvale. Pa kažu, jao, znate, jeste vi nama ukinuli sve ulice, to je lepo, mi smo to i zaslužili. A mi smo kosmopolite, mi imamo Hrvatsku ulicu. Mi mnogo volimo što imamo Hrvatsku ulicu. To je takav licemir, takav bezobraznik. Znači, recite mi jedan grad u Hrvatskoj, u opštinu, čak i tamo gde su Srbi većina, ima i takvih, koji ima srpsku ulicu. Nema ni jedan. Ni jedan. Nemate ni jedan grad sa srpskom ulicom. A znate li u Zagrebu?
ukidali su preko 470 ulica. Znate koje su ostavili iz Srbije? Fruškogorska, Zemunska, Rumska, tamo gde je bila NDH. Ili gde oni misle da je trebala da bude NDH. Apatinska i tako dalje. Samo su to ostavili. Zemunska može, ali misle da je Zemun NDH. Nemaju, recimo, Valjevsku. Pa ne, pa Valjevsku ne, pa kakvi, ne daj Bož. Ne daj Bož. Beogradsku. Mi imamo Vladimira Nazora. Pa juče vam je predsednik rekao koliko škola imamo koje zove Vladimir Nazor. Pet. Čemu je Vladimir Nazor značajan? Inače, pritom da vam kažem, Vladimir Nazor, inače, imate priču o tome. Ajde sada da ne bude da je potpuno da se proveri, pošto vidim da ova istoričarka Dubravka Stojanović ne kaže da treba da se proveri ko je bio Blagoje Stanić. Ona je istoričarka pa nije još proverila. Evo sad neka proveri ko je bio Vladimir Nazor, to ja predlažem. Pošto imate priču vrlo potkrepljenu dokazima da su partizani oteli Vladimira Nazora, a da je Vladimir Nazor pre toga pisao odu Anti Paveliću. Pa evo nek proveri ta velika Dubravka Stojanović, pošto inače ona je stručna, ona voli te Hrvate, voli te, ona je rekla da Paveliću nije trebalo da ga ubijemo, evo nek proveri ko je bio Vladimir Nazor. I šta se dešavalo s Vladimir Nazorom, ja mislim da je to izazov za jednog tako ozbiljnog istoričara kakva je ona. Da vidimo šta je, da vidimo da li je otet ili je dobrovoljno otišao. Znate, pa Augustinčić, čuveni vajar, znate da je bio popularan u Jugoslaviji. Yes. Ja znate, on je otišao u Partizane, pre Partizana je izvajao bistu Ante Pavelića. Pa, naravno, posle rata je rekao da je morao. Pa je izvajao posle toga bistu Maršala Tita. Ne. Znate? Išao sam na ekskurzije iz Beograda u njegovu... Prema tome ne znam šta da vam kažem. Hrvati nisu dolazili u Strugani. Tu vam je najpošteniji bio Ivan Meštrović. Najpošteniji. Koji je bio prijatelj kralja Aleksandra, koji je odbio 1941. godine se vidi sa Pavelićem, odbio da se susretne sa Hitlerom, odbio da se susretne, pomogao mu je Stepinac, to je tačno, da pobegne u Švajcarsku. Kada se završio rat, Tito ga je zvao u Jugoslaviju, odbio da se vrati u Jugoslaviju, jer on je bio prijatelj kralja Aleksandra i otišao u Ameriku. Ako koza laže, rog ne laže. Ponovo smo dobili pitanje za Hrvatsku ulicu. Ja ne znam koja je ova poruka po redu. Kad smo počeli mi da radimo ovu rubriku? Ima jedno, dve, tri godine. Promenit ćemo na sledećoj sednici. Samo ćemo da popričamo sa stanarima, da se dogovorimo kako bi trebalo da se trebalo. Pa oni su stavili Srpska. Ali možda ima i boljih rešenja. Mislim da sigurno postoji neko ko još nije dobio ulicu, aj zajedno ćemo. Jesmo mi sam dobili jedan divan predlog, ali mislim da ne možemo da ga ostvarimo još uvek, ali ne možemo da čekamo, za Marka Nikolića. Ali mislim da nije prošlo 3 godine od smrti. Oni su sami napisali, to su nam slali isto. Ali da vam kažem, sigurno ćemo promeniti. Evo sledeća sednica u septembru menjamo Hrvatsku. To vam potvrđujem. Koliko god da se ljute ova Đilasova Dubravka Stojanović, pošto je bila Đilasova funkcionerka u gradu, bila u gradskoj biblioteci. Koliko god da se oni budu ljuti, koliko god da se ljute ovi plaćenici, koliko god da se oni ljute ovi što misle da mi ne trebamo, prema tome, koliko god da se ljute, mi ćemo lepo, kako da kažem, uradite ono što građani traže za početak. Tako je, ajde, i Beograd neće da... Izvinjam se, vas pitam, a šta će nam ulica Matija Gubca? A po čemu je značaj Matija Gubac za Srbe? Mislim, da bude jasno, postoje hrvatski pesnici, ljudi iz Hrvatske koji su zadužili Beograd. Tin Ujević, koji žive u Beogradu. Naravno će Tin Ujević imati ulicu u Beogradu. Antun Gustav Matoš je živo i pisao jedno vreme u Beogradu. Pa naravno će imati ulicu u Beogradu. Zato što je zadužio na neki način Beogradu. Dubrovačka se neće menjati. Dubrovačka se neće menjati zato što je Dubrovnik bio srpski grad. E, sad je nova polemika. To vam tvrdim. I to nema... Uzmite profesorke Zlate Nikolić knjigu. Zlate Bojević, izvinjam se. Pa ćete vidjeti da u 19. veku su imali sve štamparije na ćirilici. Znači, mi ne kažem da nije da Hrvati nemaju pravo na to, ali su tu živeli Srbi. Kao što će se neće menjati ni Dalmatinska, ni Velebitska, ni Kninska, ni Vukovarska, ni Banijska, ni Kordunska. To naravno da neće. Kao što sam rekao, nećemo. Zašto bismo mi dirali ulicu Tina Ujevića, koji je inače više pesama napisao u Beogradu nego u Zagrebu? Ma da, bio je poznat iz Skadarski Bojan, između ostalog. I Tin Ujević je, deo kulture Beograda. Yes. I to, znači, ne mrzimo mi nikoga, ali samo mi recite, da dajte mi razlog zašto da imamo ulicu Augusta Šenova. Kakve veze on ima čovjek sa Beogradom? Kakve veze ima Matija Gubac sa Beogradom? Sami to recite. Pa učili smo to u vreme osnovnih škola za vreme Jugoslavije, pa nas sad to kao nešto emotivno pogađa. Pa bolje da stavimo Filipa Višnjića, nekog našeg. Pa ne, apropo toga, učili smo mi mnogo i kosovski, predkosovski, pokosovski ciklus, pa neki isti ljudi nemaju baš tako odnos, kako bih rekla, sentimentalan prema Kosovu, kao što imaju prema Hrvatskoj. Ali dobro, okej, svako ima pravo. Neka cveta 1000 cvetova. Šta ćemo sa... Šta bi rekao Mao Zedong? Da, to. Sve ste razumeli. To je inače njegov izraz. Da.
Dobro, ako precvetaju, posećit ću ih. Recite mi samo za šta ćemo, hoću sa tim da završimo, to je jako važno. Ukupno možda više od 100.000 ljudi u Beogradu zavisi od ugostiteljstva i turizma. Jasno je da od toga ove godine nema ništa. Bili su mi u studiju ljudi koji su prošle godine PDV plaćali skoro 1.000.000 evra. Ove godine nemaju ni jednog gosta iz inostranstva. Nemaju. To su agencije. Kako ćete da spasite te ljude? Ili imate neke mere? Znam da je gradska kasa istanjena, kao i republička, kao sve kase na svetu. Zbog korone. Borimo se zajedno sa državom. Šta ćete da uradite? Pa prvo da vam kažem, grad Beograd je prvo nije naplaćivao zakup poslovnog prostora tokom vanrednog stanja i svima smo omogućili da plate 50% sa popustom od 50% do kraja godine ili na 12 rata sledeće godine. Drugo, mi smo juče na Skupštini grada doneli odluku da sve ugostitelje koji su u gradskim poslovnim prostorima, nisu svi u gradskim, većina nije u gradskim, da im smanjimo zakupnine za juli i avgust za 50%, jer imaju zaista smanjeni broj ljudi i tako dalje. Vi dobro znate da se Beograd borio i izborio na kriznom štabu da bašte u Beogradu ostanu otvorene do 23 sata. Mislim da je to spaslo dosta ugostitelja u smislu da mogu da prežive. Pored toga, oni su svi koristili mere vlade, koristili su mogućnost da plate odloženo poreze i doprinose. Minimalca na koje obezbeđava vlada tokom vanrednog stanja 100%, sada obezbeđuje 60%. Tako da, s te strane, oni su svi na neki način ušli u ovaj program vlade. Razgovaramo sa Privrednom komorom, razgovaramo sa vladom Srbije, šta dodatno možemo da učinimo za njih. Ja sam imao nekoliko sastanaka sa njima, ja se iskreno nadam, odnosno predložit ću premijerki Brnabić, čim se malo bude poboljšala epidemiološka situacija, a kao što vidite, hvala Bogu, krenula je na bolje, da se radno vreme bašti produži do 24 sata. Znači, ne pričamo o klubovima, ne pričamo, oni su zatvoreni i oni moraju da budu zatvoreni dok traje epidemija i oni jesu bili žarište epidemije, te žurke koje su dešavale. Ali bašta, da li će raditi do 23 ili 24, to je mnogo manje važno. A tim ljudima je to važno. Naravno, slušat ćemo lekare, pitat ćemo odnosno epidemiologe, ali ću premijerka Brnabić je inače stala na stranu Beograda i kad je trebalo da bašta rade do 23, jer ona razume koliko je to značaj. Vi ste sad rekli 100.000, otprilike je tako. 30.000 ljudi zvanično radi u ugostiteljskim uslugama, u sektoru ugostiteljstva, plus toga u klabingu koji smo inače zatvorili, koji će morati da sačeka zaista da prekine sa epidemija, još oko 10.000 ljudi, pa plus toga imate bar jednu trećinu od toga, znači jedno 12, 13, 15.000 koji rade po ugovoru o delu, gdje smo prešli 50.000, pa onda imate dobavljače, pa imate ovo, znači u pravu ste, možda čak i više od 100.000 ljudi u Beogradu živi od tog sektora. I naša obaveza da pomognemo tim ljudima. Pa mi smo na Vračaru, znate da smo donali odluku bili da bašte ne mogu da budu na parking mestima. Jer to je normalno. Čak smo i tu odluku juče suspendovali do kraja ove godine da im omogućimo da postave bašte, da malo, na malo živnu, odnosno da zadrže radnike, da mogu da rade. Zaista radimo sve što možemo, jer to je trenutno najugroženije. Pogotovo su u Beogradu. Znači, turizam u Srbiji čini 3% BDP-a. I nije ugrožen van Beograda i Novog Sada. Zato što čak ne samo da nije ugrožen. Pa Cveta, Tara, Zlati Bog. Ali u Beogradu i Novom Sadu je problem, jer još uvek nema stranaca. Kada počnu da dolaze stranci, hoteli će ponovo biti puni, ponovo ćemo funkcionisati bez ikakvih problema. Sada moramo da im pomognemo. I to je nešto što je naša obaveza. Znači, do ponoći. Tako da ću, kažem, razgovarat ću sa premijerkom, koja je pokazala veliko, kako kažem, razumevanje da se pomogne privredi, pogotovo u ugostiteljskoj Beogradu, da čim se malo ublaži zdravstvena, ono epidemiološka situacija, da produžimo rad bašti sa 23 na 24 sata. Kad bi to moglo da bude? Možda sledeće nedelje? Ja se nadam, zavisi od toga, znači, kakva će biti epidemiološka situacija, ukoliko bude bolja, onda ćemo razgovarati i sa epidemiolozima i nadam se da ćemo postići konsenzus. To naravno ne znači da ne treba u baštama se poštuju sve mere, se nose maske, da bude distanca, da se u onom zatvorenom delu može da se bude samo do 9, znači to znači poštovanje svih mera. I molim ugostitelje, što budete striktnije poštovali mere, veće su šanse da bude manje zaraženih, a to znači da su veće šanse da se brže desi produženje radnog vremena. I to je to. Znači, nadam se da ćemo u tome uspeti, jer znam da je to neophodno. Veliko izvinjenje svima čije pitanje danas nismo pročitali. O prvim izdavačima i prodavcima knjiga rubrika Gorana Vesića, kolumna u politici. Ovih 5 knjiga o Beogradu, zamenika gradonačelnika, to što on časti za ulicu Blagoja Jovovića. Jeste, evo, potpisao sam Miši, Radi, Radmili, Nateli i Stan. Vi, vas i oni mogu da dođu da podignu, a što se tiče Rade, vas će zvati oko Beograda na vodi iz direkcije danas. Čim se vratim u kancelariju, odmah i zovem da vas zovem. 22. sprat Beograđanki za knjige. Sledećeg petka se vidimo. Mnogo hvala što ste bili. Hvala vama i hvala svima. Mislim da su se ove nedelje desile lepe stvari u Beogradu. A i mislim da se pokazalo ko je ko. Što mislim, nije nevažno. Videli smo ko je ko. Ko voli Beograd, a ko više voli Zagreb.
Mislim, važno da znamo. Nemam ja problem neko više voli Zagreba, Beograda i žive u Beogradu, ali važno da znamo samo ništa više. Mnogo hvala. Hvala.